ulje. Nemo, imala sam do četvrtka. Jeste pandemiš, čistim, pomeram krevet, sve opet. Šta je ovo sad? Ajde, bre, dođi malo. Ništa. Čistila sam. Mislim, se pola samo da mi je miš kod kreveta. Da, a? Da. Što si Maus ili? Ne, ja sam Marija. A to radiš sad? Ne, to samo... Staneš se. Čekaj. Skočila si na polju? Da. Što? Zato što si ti ovo uradio. Imam pravo ja tebi da poljubim. A možeš da mi uradiš to? Odmeni ti kaži. Mogu. Molim te. Nisam trebala da te poljubim. A nisi ni ti trebala. Mrtav sam ovdje. Čuš pogleda. Dobro. Hvala ti. E, shvataš ti ili ja shvatam? Shvatam. Ja shvataš da odakle dolazim sam. Dobro, da. Shvataš da me molim bole racku. Ja sam bilo. Hvala. Zvendane. Nemaš potrebe s tim, Marija. Misliš da imaš? Da.
pored ovoga. Ne, ovako. Šta radiš ti, Bobica? Ne, samo mi nešto sve. Ovo je klan. Nije nikad klan. Kako je klan? Ne radiš to? To ne radiš. Ko? Pa to. Pa što mi pokazuješ? Dobro. Samo čačkaš. Dobro što. Ja piše da ne smijem. Ne piše, ne. Ja ti piše da ne smijem šta? Ne, ne piše, ali nije u redu ako si nešto rekao. A ti si rekao. Kako se sjećam, ti si rekla. Pa rekla sam na kontu tvojeg ponašanja. Ali to nema nikakve veze da li ja to želim, ne želim ili šta. Šta to znači? Ej, jebi ga. A šta znači to? To znači kad... Šta sad ti? Pa ja, ovo šta sam ja doživjela. Postale dana reality. Ti postale dana. Baš mi briga za to. Ne, nije ništa. Pa nema to veze. Ne, alo. Samo sad. Čekaj. Ne možeš ti samo da skapiram? Šta sam delao da vidim? Da, skapiram. E ti sladaš kako ja onda imam vićenje s tebe? Kako mi te gledam? Dobro. Pa nije dobro. Onda već nije normalno ako ja o tebi ovako pričam s tobom, da ti ćeš da skapiraš to da je ne znam šta. Ako je tebi to bilo šta, onda svaka čast. Nije, okej. Okay. Lepo od tebe. Pa zato što me brine me, a zanimaš me. Vidjela sam joj. Nema to veze sa tim. Ja, zvezde ne. Ili to tako hoćeš na tako da igraš? Ja ne igram, možda ti igraš. Ne igram ni na šta nego ti kažem. Nisam da ti govorim kako mi želim. Šta hoćeš ti od mene? Da ti kažem ovo što sam ti rekao. Dobro. I šta je sad problem? Ništa nije problem. Ali si ti toliko namazan. Čekaj. Ja sam ja namazan zato što želim. Da me ljubim i ti mene. Ja sam zato namazan. Ovo vidjela sam. Pa me teraš. A... Maki, ne teram te nigde. Ne teram te nigde, ali isto će biti. Pa dobro. Ali što evo, sad, dobio si što sam ali što sad, ali zašto sad shvataš ovo ovako? Ne shvatam, kako ne možeš danas, da razmišljaš, nikako ne želiš da razmišljaš nešto. Ne, evo razmišljam, jer sam ti etadiram. Ma dublje i dalje. Ti si došao i ovo si uradio. Dobro, to nema veze. Ima veze, ima okay, veze. Neću... ima veze, svi ima veze, nema da se smiješ tako bez obraza. Na zašto? Zato što sam ti... Pustine. A šta je ovo, ništa nije čudno? Šta je, tebi čudno ovo nešto šta? Bože. Bože. Molim te. Znači, ja sad ću se smijem još jednom stigati. Molim te da me poslušaš. Kao, molim te. Stvarno ne želim da mi znaš najgore u bilo kojoj versiji. Molim te ovo. Nemoj da te ja molim. Dobro. Okej. Okay. Okej. Okay. Hvala. Na prijateljskom savjetu. Da. Baš si dobrodušan čovjek. Halo, ne jesam, ali ja ružno je što ovako pričaš. Ja sam ovo da nam gleda. Daj, nemoj da se hvataš za budalaštine. Ja a nemoj se hvataš za budalaštine. Šta bi bilo, majke? Pa šta bi bilo? Pa ništa, šta bi bilo? Zvezda ne. Pa ja sam... Dva puta si ponovio. Ali kakve veze ima zato što sam njel, pa kažem nešto. Bio kao što ti kažem. Da, ljud sam, nema veze, bio i to je to. A kakve to veze ima sa tim? Ti si bio a šta bi uradio? To je ovo, stani sam se ne molim te, mi razbudim ovakve. Šta je radim? A vidiš što radiš? A vidiš što radiš? A vidiš što puštaš? A što ti to radiš? A nije fair, nije fair. Po što me briga kao da ja... A čekaj, šta? Ne vidiš, ovo sam nije fair prema meni. Jesam ja rekao da je otkuna i da ga batnim, šta, ne razumem. I da misli, ne, šta. Sam ti to rekao jednom? Nisi. Pa čemu je onda... Pa što si mi onda rekao na juče? Zato što je tako i bolje. Pa, a što radiš onda sad ovo? Ništa ne radim. Šta ne radiš ovo, si mi radio? Ej, ajde. Samo mi ver. Taj da.
A što radiš sad ovo? Evo, šta je što? E, nemoj sad da se foliraš. Šta hoćeš od mene? Što me čačkaš? Ne, čačkam. Kako sam... me ne čačkaš, ovo sam sad uradio? Da, ne. A šta, šta me zbudavaš sad? Šta si se osrao? Jel' tako? Pa moguće će mi kaži to posebe. Pa moguće će mi kaži to posebe. A što, si, što me diraš? Nije, nisam... Ako sam se... A jesi? Padio, trudim se. Bezobrazno si, nije ovo lepo što radiš. Ne, znaš što sam, sad ću ti kažem, evo sad ću ti. I sam došao ovako, dobro, e to ti, to, e to. I onda sam ništa, samo sam teo da ti kažem da reaguju. Baš ne znam, kao juče ću reaguju, danas ne. Kako? A šta juče si? Juče sam reaguju lepo, a sad kao danas ne. Ba, ja sam na tebe ni... Ja se na tebe ne moram šta da naljutim, nit mi smetaš, nit mi ovo, nego nasuprot tome sve, sve na, u pozitivno. Ja nešto, ja sutra ih preksuze i nekako se kaj uvijek. Rekao si ti meni dovoljno. Pa šta sam ti rekao? Drugačije ne bih shvatila. Ta rečanica mi je u glavi i vidit ćeš. Ne, to zaboravi. To zaboravi. Drugačije ne bih sada način napravi se lažnu frku. A šta god da je, neka, neka budem kriv šta god da je. Ne. Neka budem kriv šta god da je. A što me čačkaš onda? A nema, što se dereš na mene? Dobro, ali nervira me to. Ja te čačkam stvarno da sam te sad čačkao ili smo pričali pa... Sad se sada, molim te. Molim! Nemoj da mi prelaziš sad nešto rešavam.